Kakav je koncept za autobusku i železničku stanicu u bloku 42? Ako jedan, ovaj će projekat izmeniti definitivno trajno komunikacije, pa i izgled Beograda. I za koliko može taj projekat, prema onome što ste vi predvideli, da bude završen? Pa, da, projekat Beogradske železničke stanice je stvarno veliki projekat. To smo otac i ja dobili prvu nagradu isto na međunarodnom konkursu. I osnovna koncepcija u stvari je strahovito intenzivan i snažan saobraćajni čvor na tom mestu. Znači, to je saobraćajni čvor koji bi trebalo da poveže gradsko saobraćajni prevoz, šinska vozila, autobuse, taksije, privatna vozila, autobuski saobraćaj, međugradski, međumestni, međunarodni, turistički, zatim železnički saobraćaj, znači sve to još poduprto jednom ozbiljnom konglomeratom komercijalno-poslovnih objekata koji bi trebalo da povećaju specifičnu težinu tog mesta i ako hoćete neku vrstu gravitacije. Negde se je konkursno rešenje izašlo na nekih oko 180.000 kvadratnih metara, što je stvarno jako veliki kompleks. Suština rešenja tog problema i koncepcije, u stvari, rešenja arhitektonskog je rešenje tih saobraćajnih tokova po nekom principu raslojavanja i po principu da se ne dese ukrštanja, konflikti i kolizije na tim tokovima tog kretanja, jer je u pitanju saobraćaj. To raslojavanje bi trebalo na određeni način da profunkcioniše, da posetioce informiše, da ih uputi i da ih na određeni način distribuira po lokaciji u skladu sa njihovim namerom, da poboljša funkcionalnost. To se radi preko te arhitekture naše, jednostavne, koja je na neizvesan način dugim, mirnim, horizontalnim potezima i vertikalama dala nekakav odziv, ako hoćete, i na karakter modernističke arhitekture konteksta Novog Beograda u kome se nalazi i centralne zone Novog Beograda, preko javnih otvorenih staničnih trgova i preko objekata koji bi trebalo da budu neki novi simboli zapravo grada na tom saobraćajnom čvorištu. Od konkursne faze nadalje proteklo je već par godina i to je proteklo par godina rada na planskoj regulativi, na dokumentaciji koja će omogućiti izgradnju tih delova objekata iz nekakvih faza. Prošlo je i mnogo vremena na istraživanju mogućih public-private partnership, znači koje su modeli finansiranja bili mogući u tom smislu, u tom momentu, da se taj objekat tako složen izvede. I konačno javio se investitor BAS, koji je zajedno sa gradom će ući, odnosno ulazi zapravo u izgradnju dela objekta autobuske stanice, počevši od staničnog peronskog platoa, pa preko objekta, pa sve do staničnog platoa ispred objekta. To bi predstavljalo prvu fazu izgradnje te kompleksa i ono što je najavljivano za nekakvih 18 meseci, mislim da je to otprilike realno da se desi za taj predviđeni period ukoliko sve bude išlo kako treba.